spavao sam. I čuo sam veliki pukot i smatrao sam ljudi ovde drva iz tovaru, pa kažem iz tovaru drva. Međutim, kasnije čujem glamulje. Ja sam izašao na pižamu ispred garaža, onda je moja onamo garaže. I vidim gužva, stigla i hitna pomoć i vatrogasna služba. I policija. Policija. Gužba velika, ali nisu davali da se prilazi na tamo. I čuo sam od jednog policajca, javlja, kaže, dva su mrtvi, a dva su u teškom stanju. Tako. I tu sam hladno, noćas, postavljao malo, pozevo i ušao sam u kuću i posle ne znam više šta je. Kažu da su mladi ljudi sve bili. Mladi ljudi, sa čujem jutro da su pričali, priča jedan tu koji je očevidac, vatrogasac, pa i sekli, priča da su sekli, ta izvlačili tamo, da su bili 21 i vozač. Samo jedan poluletan bio, ovi da su sve nepoluletni. I drugo ne znam. Vozač je Beograđanin? Ne znam odakle je vozač. Beogradska tablica sad odakle ne znam. Rekao je da su samo noge izlomene njemu. Njemu? Njemu. Hoćete kažete kako se zovete? Ranđelović Ratomir. Mnogo vam hvala.